Gospodine Pantelić, ne znam kada ste poslednji put bili ovde, ne znam koliko znate o pirotskom futbolu, pretpostavljam da, s obzirom da veliki broj poznatih futbolera igra ovde. Pirot je futbolski grad, grad okrenut ka Crvenoj zvezdi, ako je to vama bitno, mislim da jeste. I ono što ja želim da vas pitam, ja imam dosta godina kao što vidite, nekada su postojali futbolski centri do kojih je bilo značajno da se sačuvaju. Da ih ne ponavljam, niste bili mali ili se možda niste rodili. Pirot, Leskovac, Čačak, Kraljevo i tako dalje i tako dalje. U kom smislu i na koji način Fudbalski savez vodi politiku da ima gradova ili varošćica, kako ja to kažem, gde se igra fudbal? Naravno, svuda treba da se igra. Ali Pirot postoji dugo, Kragujevac i tako dalje. Šta treba učiniti osim ovoga što su vas pitali da mi rastemo? Košarka je ušla u prvu ligu, ali mi volimo fudbal. Pa dobro, ono što sam ja mogao da vidim ovde po infrastrukturi, stvarno je Pirot ima. I ono što sam mogao da vidim iz razgovora sa lokalnom upravom, da stvarno ulaže jako veliki novac u... Da nije njih ne bi bilo fudbal. Da, se ulaže jako veliki novac u fudbal. Ono što jeste, to je da moraju da istraju tome, da moraju na terenu da zasluže neki bolji plasman i samim time i vrata Fudbalskog saveza su im uvek otvorena za bilo kakav razgovor i bilo kakvu pomoć. Verujte mi da ima mnogo gradova ili kako vi kažete varošica koji vole isto fudbal, a nemaju trenutno prvoligaša. U nekom narednom periodu, ako se bude nastavilo ovako investiranje i ako Pirot bude držao do toga da dovodi dobre igrače i da podiže možda i svoju decu, on možda može da i uđe u Superligu. Naravno, to mora zasluži na terenu, ponavljam se, ali samo sa jednom opredeljenošću čvrstom i sa jednom ambicijom čvrstom i sa verom i sa podrškom celog grada, Pirot može da dočeka taj trenutak. Još jedno pitanje, bilo je čak i sela, bilo je malih gradova, da se pojavio neki mesar, da se pojavio neki građevinac i trajali su godinu dana, investirali. Pirotski fudbal ili fudbal u još nekim velikim centrima traje dugo. To je moja misao. Jeste, traje dugo i treba da nastavi da traje. Nekad si u fudbalu na vrhu, nekad si dole, ali to je, zato je fudbal takva igra, prelepa, zato je fudbal najvažnija sporedna stvar, ako je sporedna stvar na svetu. I ono što je lepota fudbala i lepota svega, ljudi koji sada investiraju u fudbal, oni ne shvataju da oni investiraju u neke nove generacije koje dolaze u mladosti, koji počinju da treniraju fudbal i da vole fudbal i tek za par godina vide šta su napravili, šta su radili. Fudbal nije sigurno, da kažem, grana u koju ti investiraš i hoćeš odmah da vidiš rezultat. Ne, nego su potrebne su godine investiranja da bi onda video rezultat koji sledi. Ja vam prošem ruku, drago mi je što sam upoznao sa vama i drago mi je što su fudbalski ljudi u Fudbalskom savezu. Samo napred. Hvala puno.